čak imamo više šifara od jedan, idemo, ne znam, 1 plu, 2 plu, ne znam, 5 plu, lupam, 8 plu. I onda sada bi, kad to idemo da otkucamo, imamo prvo sub total, da vidimo sve ukupno nam prikaže i ako hoćemo da storniramo, možemo preko strelice da biramo koji od tih hoćemo da storniramo. Znači ja da kažem ovaj hoću, budem na GD i on će mi izbaciti minus, idemo opet sub total i sad je 160. Iako je to, to idem total i on će da izbaci sami.